Hello guys, Chelsea, welcome man. back to another video. Today I am playing Arsenal with Danilo or Datrix, whatever you wanna call him. As you can see, he's there. He just fell off of this sandcastle, and he's going to put some. Okay, давай объясним само что играмо. Reci zdravo. Zdravo. Oh, say hello. Već sam bio rekao ovaj šta igramo. Važi. Ali gledaj. Mogu da vam objasnim malo onako vama što ne znate engleski. Mi ćemo danas da igramo kao u Arsenalu, kao obično, ali jedan će da se sakrije, a drugi će da ga traži. Znači zmorko igramo. We're playing hide and seek. Ne, ali zanimljivo je. I sad, ako ga ovaj nađe, pokušava da ga ubije, ovaj beži od njega. I sad, ako ga ubije, on, kako se zove, on se sakriva, a ovaj drugi žmuri. Ok? Važi. Ko se prvi krije? Ti. Ok, važi. Samo da objasnim ova pravila što si ti bio rekao pravo ovim ljudima. So, well, we're playing basic hide and seek, but when the seeker finds the hider, the hider needs to run away and the seeker tries to kill the hider. Ay, Danilo! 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 Molim! Može ako ovaj koji traži, ne pronađe ovog, ovaj koji se krije za... Ne, ako ga pronađe i onda ovaj pobegne za 10 sekundi, ovaj koji se bio krio može da ubije ovog što je bio njega pronašao. Ne može da ga ubije. To je poenta. Ovo je kao od prilike da sam ja ubica i da te jurim, a da si ti ona bespomoćna, da ne možeš ništa da radiš i da probaš da se sakriješ. A, znači ja sam mala bebica onda. Kao ti. Od prilike, ajde. Kao ti. Žmuri i ne gledam, ajde. Okej. Reci mi kad ti se samo sakrio, ono ja ću dotakle da žmurim dok se ti ne sakriješ. Okej. Ono će mi biti dobro mjesto. I ti gled, ti se kriješ tu dok te ja ne vidim, kad te vidim smeš da se pomeriš, ali dok te ja ne vidim ne smeš, kontaš malo da začinimo da ne bude baš onako prelako. Šta? Gledaj, ne možeš da se pomeraš sa tog mesta na kom si se sakrio dok te ja ne vidim, posle možeš i posle, ono, znaš, posle te jurim, kontaš? Da, ali da li ako ovaj što traži ne pronađe me za 30 sekundi, onda on opet ovaj žmuri i čeka da ja zaklju, možda? Ne, ja tebe dok ne ubijam, bukvalno igramo dok te ne ubijem. Okej. Sadaš. I onda kad te ubijem... Znači da ti... Da, ja se sakrijem, a ti žmuriš. Vidi ovo za kontakt. Znači, mi ovo igramo samo da ti dobiješ jednu pobedu. Ne, nego je zanimljivo. Mogu da krenem? I da, zato što želiš jednu pobedu i da, možeš. Ali ne, bukvalno je zanimljivo. Ok, dađi, inače, ajde, nema baš nijednih dobrih mesta da se sakriješ. Ja sam bio pronaš jedno. Pa jel ti se sviđa ideja? Da. I znam da samo želiš jednu pobedu, pa. Pa da, istina. Čekaj, mislim da znam gde si, ali prvo da provjerimo ova mesta druga lakša, pa onda da pretražimo ovde gde otprilike znam gde si. Danilo. Molim. Zamisli da sam se ja bio samo sakrio na mestu gde je toliko lako da me pronađeš da ti nećeš ni da proveriš zato što misliš da je to toliko glupo mesto. Što si mi sad to otkrio? Ništa. Samo sam ti rekao... Ok, mislim da znam onda gde si je ko tako. Ok. Važ, jer me tražiš. Da. To čuješ? A? Jer čuješ to? Da. Šta, to sam ja? Da, to si ti.
Okej, okay, onda ću da slušam to. Ako si zakontao sada, to nisi bio ti. Da, skontao sam da si ti to radio. Verujem da, da si tada bio skontao. Si me ti bio već pronašao? Nisam. Nisam te još našao. Znaš što ja ver... Znaš što bi... Danilo? Molim. Znaš što bi bilo najbolje mesto da se sakriješ? Šta? Spectator mod. Ali bukvalno. Bukvalno. Ali ako onaj koji te traži nije glup, onda bi mogao samo da, da pogoda gore, gore u sredinu i vidjet će da, da ti nisi ovaj, u crvenom ili plavom timu. Da, nego si spek... Ble. Nego tvoja ikona ne bi ni bila tu. Da. Ok, mislim da sam provalio. Da, ja. Neću da ti da, ne. Jer ti stvarno nisi bio pucao. Danilo? Molim. Jer si me pronašao? Ne. Okej, kad se tako smeješ, znam da si negde blizu. Ja ni tebe ne vidim. A sad? I dalje ne. Ne, a? WTF, kako si uspio da pogneš od 2 sekunde? Ti ne znaš moju magiju. Ej, nema nikakvih čitova i to, jel to jasno? Ja ni ne koristim čitove. Okej, ljudi, napišite mi u komentarima ko... Bukvalno sam našao slušalice. Ko je po vama bolji, Dačex ili Mihajl? Najverovatnije ja. Možda će da napišu tebe. Mislim, ko zna. Ako ja provalim da uključim komentare. Nije smešno. Ne znam, nisam baš siguran da li... Ali provalit ću nekako. Provalit ću nekako. To ću nekako. Alo, brate, gde si ti? Ja ne znam. Daj mi neki hintić. Da ne bi samo ja, brate, tražio. Prošao si bio pored mene 2 puta. Molim. I nisi me video. Stvarno si bio prošao pored mene 2 puta i nisi me video. Čekaj, wait. Gde sam ja uopšte prolazio? Pa ti izgleda da nemaš oči. Mama ti nema oči. Šalim se. Znam. Ali bukvalno si bio prošao. Vidjet ćeš ovaj video. Stvarno? Da. Oh, brat. Ili ako me sada pronađeš, vidjet ćeš. Si me pronašao već? Ne, brat. Ja tebe ne vidim. Jel ti mene vidiš? Ne. Ja tebe ne vidim. Ja sam jedina tebe bio video kad si me bio prošao 2 puta. What the f? Da. Nešto mi je sumnjivo. Ok, nemoj da mi ti ja baš da si sve vreme bio tu. Da, bio sam tu celo vreme.
mogu, brate, ti nisi normalan. Ok, sad ću ja sakrivam. Ok, daj. Koliko imam? Bilo koliko. Inače, ja sam tačno iza tebe. Pogodi iza tebe. Ej, ne može! Ej, brate! A sad si vidio gdje sam htio da sakrijem. Okej, pokoj meni mjesto, brate. Pa ne znam, nej, nemoj! Evo, kilovat ću se, ne brini se. Hi, I'm Flamingo. Also, go get them. Oh, what the heck? I just got demoted! Okay, imam vremena da se sakrijem, jel' tako? Da, ja idem onda da si ti bio išao od ovaj brojim. Okej, nemoj da gledaš. I ti nemoj da se osuđiš da me backstabuješ. Neću. Ako me backstabuješ, ja ću da ovo pretvorim u normalan Arsenal match. Hahaha! Ajde, kreni! Što već znaš šta će da se desi tada. Evo kreću. Reci mi ako sam te bio prošao dva puta. Okej, ali ja za sad tebe ne vidim. Nije tebe. Ljudi, ako ga vidite i, znači, recite mi, WTF, gdje si? E, čekaj, gdje si jebote? Ja sam ovdje. Zajeboj. Ajde, idi da se kriješ, smrdo jedan. Ja mislim da sam ja bio sam pronašao jedno dobro mjesto. Očekaj, idem ja samo da krenem da žmurim, ono. Ja sam se već bio sakrio. Već? Da. Okej, mislim sad da znam gdje si. Okej, onda idi tamo ako znaš gdje sam. WTF. Evo. Brate, jesi ti to no clipovo? Kako misliš? Pa no clipovo si, brate, u backrooms negde. Ne, nisam. Šta tebe pravi da to misliš? Okej, WTF. Reci mi ako me vidiš. Ok, važi. Iako verovatno neću. Ja idem u WC pa ti samo pričaj ovim ljudima, važi. Važi. Pričaj da im bude nešto zanimljivo dok ja nisam to, važi. Iako ovo je baš ni toliko zanimljivo. Svi pišite u komentari, a kako je Mihael Stoka? Samo čekamo od ljudi da se vrati. Čuo sam kako si rekao da si stoka! Još je kažem ljudima, e ljudi, čekamo samo da se Mihael vrati. I rekao si da je stoka. Da, rekao sam. Kada se ti kriješ? Okej, ideš mori tamo gdje i ja. Vaš. Da li ja negdje ovdje mogu da no-clipujem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, okej. Sada idem do tebe. Dete, ajde. Šta krije se? E, ako mogu još iz prve, ja stvarno ne znam. Ha? A
Ako mi ubi, ako me ubiješ iz prve, ja stvarno ne znam. Kako misliš iz prve? Ako me iz prve nađeš, onako odmah. Pa koliko dugo ti treba, tebi bi... Koliko dugo bi tebi bilo trebalo da... Ovaj, da ne bude ove iz prve? Pa brate, da dođeš do nekog mesta i odmah da me nađeš, kontaš? Reći nekome čuvi. Nema šanse da ću te vidjeti, brate, zato što ne piće to. Sad se plašem, onako. Danilo? Molim. Ti znaš da bi ja ovako samo mogla da dođem do tebe, iako sam te vidjela te backstabom? O ne. Da li bi to bilo fair? Ne. Hit ya boy! Ujevati. Jer ti to bilo uplašilo? Ne, ne, što sam napsovao. Koliko ti to bilo uplašilo? Ni malo. Ali šta je onda bilo? Vrati, no klipovo sam. Ozbiljno sam no klipovo. Gde si ti? Ne, dešali sam no klipovo. Gde si ti, vidim te. A, da. Hoće da ti ja pomognem malo. Nemoj da me ubijaš. E, ajde, idem ja da se sakrivam. Okay, idem ja da žmurim. Idi ti i ja da žmurim. Nije, ne, ja idem da žmurim, ti, kako se zove, se sakrivaš. Danilo? Molim. Da li bi, ako me ti ne vidiš, da li bi bilo fair da ja mogu samo da ja me idem iza tebe da te backstabam? Naravno da ne! Okej. Okay. Mislim, možeš da me ubiješ, ali ne da me backstabaš. Znači, ako te vidim, onda ja mogu da te ubijem. Ne, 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 ako ja tebe trebam da nađem i da te ubijem, ne, to ne. Okej. Okay. Jeste se sakrio? Nisam. Ali ja tebe pitam da li bi ja mogao tebe da ubijem. Ne bio. Mislim, možeš u sljedećoj rundi kad ti mene budeš tražio. A ja znam tad... što si ti bio prvi počeo da žmuriš. Šta? Hoću da ti kažem što si ti bio prvi počeo da žmuriš. Zašto? Zato što želiš jednu besplatnu pobedu. Ali ne! Ali kunem ti se stvarno, zašto mislim, vtf. Okej, okay, baba buli. Ja još ne znam da li se sakrijem. Inače, ja ne znam, brate, kako onaj naš video odgledalo onoliko ljudi. Da. Pa nije baš bio naš, više bio ja pre dve godine. Da. Više sam bio ja sam sa nekim drugarem pre dve godine. Sa nekim drugarom? Da, sa nekim drugarom. A što tad nisi mogao da pričaš o videima, brate? Zato što možda sam bio igrao na laptopu i nisam imao mikrofon. Puče mi ta statura. Ja ne znam da... Šta, to pravi ni papirić što sam pravio. Okej, okay, jesi se sakrio konačno, madam? Nijet. Pričam malo kao Rus. Okej, kum rid. Hello, gays! Gays! Ja se zećeš onog... numero uno. Capybara fert. Ne, ne sećam se. A, da! Ajde, si se sakrio, madam! Skareih alert! Sećam se toga. Jesi se sakrio! Zato što ne znam gdje da se sakrijem, uzao sam bio jedno veoma grozno mjesto gdje će sigurno da me pronađe 100%, milijon posto. Okej, ajde, samo da krenemo.
reci mi ono samo ako me vidiš i to. Reći ću ti ako sam te vidio za dva puta. Ajde, ajde. De, ajde reci mi, gde ti misliš da sam ja? Pa evo, sad ću da dođem do tu i ono... WTF no klipovo si? Ej, ne smaš da me pucaš! Ej, nema pucanja ovaj kroz zidove, ako me vidiš. Oh, what the heck, I just got demoted! Zašto si ubio? Pa, ne smaš da me pucaš kroz zidove, brate. Ti nisi normalan, majke mi moje. Kako? Aj se sad vrati na ono isto mesto da te ubijem. Mislim, probaj da pobegneš, ali tek kad te vidim. Baš. Ajde, vrati se. Vrati se. Evo, ajde, kao da se ne vide. Ja vidim Mihajla. I ja imam ono što može da odskače. Ajde, ajde, koristi ga da vidim kako može da odskače. Čekaj, dođi. Ali ne smeš da gledaš gde idem. Dođi! Okay. Ajde. Ja me vidiš? Ne. Gde si? Ne znam da si. Dođi! Vidim te. Glesal. E, nemoj! Okay. Upucat ću te! Nemoj ti mene! Zoinks! I just got demoted! Wow! Ali sad ti imaš 4 hila! Ne, vratio sam sebe na 3. Okej, nemoj da gledaš gde se sakrivam kad ti kaže može. Idi u subway. Iza tebe. Okej, idi u subway, ajde. Idi u subway. Nemoj da gledaš gde idem, to. Ajde, spreman. Ako me, ne, nisam još. Ako me ovde pronađeš, ti si kraj, majke mi. Aha. Tako. Ako me ovde pronađeš, ti si kralj ove igrice. Okej, onda. Onda ja dobijem besplatnu pobedu, a? Ne. Okej, ajde. Krećem. Kreni. Krećem. Ja sam bukvalno nekako noclipovao. Čekaj, nema još! Stani. Ajde, možeš. Ja sam noclipovao. Pa nisi se skroz noclipovao. Bukvalno jesam. Znači, prošlo, ali priznaj da je dobro mesto. Jeste. Samo što jedino što može da se vidi svako. Da, jedini, da je malo uže moglo bi... Au, brate, znaš kako sam mesto pronašao. Ja sam bio pronašao jedno bolje. Ali, ajde. Ajde, idi u žmuri. Idi u subway. Ili, idi negde tu. Idi negde tu ili u subway. Dobro. Evo. Ajde, dobro. Okej, baš. Nisam siguran da ćeš ovde ne me vidiš. Ali reci ako ti mene vidiš dva puta. A ja tebe neću ni moći da vidim. Molim. Ja tebe neću ni moći. Ajde. Sad ću malo da... Ja mogu da krenem. Da promenim noć. Ui. Ako mene sam bio noć. Hi, I'm Flamingo. Also, go get them. Ajde, si se sakrio. Evo, ja sam. Mogu da krenem? Da, možda ćeš da me vidiš, možda nećeš, ali ne znam. Možda ćeš da me vidiš, možda nećeš, ali ne znam. Da. O, brate, mnogo ima smisla ta rečenica, znaš. Znam. Reci mi ako me vidiš. Ćeš da me vidiš, možda nećeš, možda ne znam. Ne, brate, ti si prešli igricu.
Znaš ono, našli smo igricu, ali to je over game. Inače? A posle meni kažu da se retardirano smem. Pa slušajte malo Mihajla, brate. Stvarno, malo slušajte Mihajla i recite da se retardiranije sme. Da li si me video? Ne. Bar jednom? Ne. Ni. Zato što ja ne mogu da vidim odavde. Daj mi neki hint od prilike gde si, pošto verujem da si na jako teškom mjestu. Hint je gore. Gore. WTF, brate. Šta je ovo bilo? To je bilo moj smeh. E, brate, ako se tako smeš, ja sam šimpanza. Ja sam onaj Monkey D. Luffy, brate, iz... Kaže, što gore? Da. Što više gore? Da, moj hint je gore. Video sam ti bio. I vjerujem da si mene. Ej, ti mene ne smiješ da pucaš. Neću, ali ti moraš mene da ono da to puci. Problem je što ova puška nije na daljinu. Kako uspeš toliko da skačeš? Ne znam, ali ja sam izgubila sve svoje metke. Ajde, ako ti izgubiš sve svoje metke, moramo da se borimo sa noževima. Moramo da uradimo jedan 1v1 sa noževima. Može? Može. Bukvalno, meni je ostalo još 3 metka. Da li bi ja mogao sada tebe da napadnem? Ne. Znači, jedino ako izgubiš sve sve metke. Znači, video si me negde. Da. Ajde, Danilo, vlaše im da se uključi! Ajde, Danilo, vlaše im, uključi se! Ajde, to! Uključio se, Danilo, vlaše im, se ne uključio! Ostao mi jedan metak! Danilo, vlaše im! Sada knife battle! Ej, ne smiješ da me... I got him with a knife! Zašto se liče, Mihael? I feel joy, wow, okay, yay! This audio goes on way too long. Dođi vamo. Gde je tamo? Kod one kule, brate. Od peska. Ukucaj. Eto, nema na čemu. Brate. Ne, sada ja tebe tražim, izvini. Ma da, samo beže da se sakrijem. Okej, okay, ovo je jedno jako prosto mesto. I ako me nađeš, ti si debil. Može? Okej, može. Znači, ako te ja nađem, ja sam debil. Da. Zato nema smisla. Baš me briga, debil. Kako ja sad ovdje, ja ovdje hoću da novu klipujem, ali ne mogu. Baš me briga, debil sam. Alo, nisam ti rekao da krećeš! Već sad vamo da tu... I just got demoted! Ali, broću, ne možda da me ubiješ ako ti nisam rekao da sam spreman. Pa rekao si bio kreni! Nisam rekao kreni! Okej, okay, ajde samo sada kreni, ajde, sakri se negdje. Stani da vidimo. Okej, okay, mislim da ćeš me ovdje pronaći u jedno 5 sekundi, ali nemoj još da krećeš! Okej, okay, onda kad? Kad ti kažem? Pa reci mi. Pa reći ću ti kad bude trebalo da ti kažem. Uglavno ćeš me ovdje
3 sekunde pronaći ako nisi. Ako si debil, nikad me nećeš ovdje pronaći. Ako nisi, pronaći ću me. Kreni. Ok, krećem. Znači, ako sam debil, ja neću da te pronaći. Da. I ti kao, i ti prolaziš i ja te vidim. I ti kao, prolaziš da vidimo gde je, gde je Darilo, i samo jednom bam, provališ me. Ne, i onda samo, i onda, Danilo, Danilo, znaš kako je to bilo? Pogodi me da ti kažem kako je to bilo. Kako? Bilo kao, ti si se bio sakrio tamo, ja sam bio samo otišao tamo i okrenuo sam se i onda je bilo samo, mislio se da će da kažem nešto pametno, ali bilo je samo, a. Ba, ba. Ok, ajde sakrio. Ajde. Ne, sada sakrio. Moram da štedi metke. A znaš šta je problem? Što možda će tebi naići ona puška, ona stara puška, što možeš da guraš metke, što skida jedan health. Ne znam na koju misliš. Ali znaš ono koju mrziš. Aaa, musket. Da. To te skida više, to te skida, to ti je jedan shot kill, samo što teško da... Znaš ono, toliko brate da više skine, brate više će da skine healtha, više će ona da skine healtha, da ja dođem, da te šutnem jednom. A da ti kažem nešto, musket ti je jedan shot kill puška, ako te upuca neko sa njom, onda si ti mrtav. Samo jedan metak, ali ima samo jedan metak i traje 500 miliona godina. Da se reloade. Ali meni je najjače, brate, da te pogodim ono sa mini aviončićem u oku, to bi ti skinulo više healtha. Jesi se ti sakrio? Ama, ja sam u jedno veoma loše mesto. Znači, pronaći ću te. Da, ako si debil, neću da me vidiš. Aha, znači... Ne, znači, neću da te vidim. Sam ni ti malo zvučiš kao debil. Okej. Pa šta ako zvučim ako debil? I da li ti si debil, ja te vidim kako ti pokušao da skočiš dola, ti sam hodao tu. Ti si sam bio hodao u zid, Danilo. Okej, znači... Okej. Mislim da znam gde si, ali... Ali. Ali mislim. Ne znam. Ali ne znam. Danilo, ja te još vidim. Vidiš me? Samo da znaš. Vidiš me? Ne, ne vidim te još. Više me ne vidim, a sad? Ne. A sad? Da. Prosto je. Ne. Molim. Ne. Ne, a? Da, ne. Da. Da, ne. Da. Ovo, brate, one shot ovo te čovak. Jao. Znaš kako će mi ovo pomoći? Okej. Inače, ajde... Gle šta imam, brate, gle šta imam. Imam, ja sam imao isto tu pušku. Inače, idi se... Znaš kako će mi sad ovo pomoć? Idi se sakrijući, ja da te backstabujem. Ne, ja se sada... Ne, ti se sada kriješ. Idi se sakrijući, ja da te backstabujem. Idemo... Ej, nemoj da me backstabuješ. Okej, neću. Ovdje sada brojim. Nemoj ti da se osuđiš da mene backstabuješ. Ja sam bio... Ja sad u stvari gledam dole, zato što... Sakrio sam se. Daj da krenem. Da. Da. Jer još jedno debilsko mjesto. Jako debilsko.
tako, a? No. I sad si provalio u fazonu gde... Znači, ja ne znam, ja, da li sam ja vidovit ili nešto, ali provalio sam te. Idem ja da se sakrivam, imam tako dobru snajpericu da ti ne veruješ. Idem ja samo da žmurim, a ti, i ovo će da bude zadnja runda koju igramo. Danilo. Molim. Da ti kažem nešto. Šta? Ovo će biti, ono, ja sam bio čekao za tebe da se okreneš jednih dobrih 5 ili 4 sekundi. Stvarno? Da. Ne laž. Ne laž. Dobro. Ovej, znači ljudi, ovo će biti zadnja runda. Ajde, Mihael, sakri se, pa da završavamo polako. Debilu Danilu. Ajde. Jesi sakrio? Ne, nisam još. Okej, znači da krenem. Ne. Zna, ovu, brate, ovo ću te u glavu, brate, ubiti, ona, mrtav si. Znači, ja sam ti izabrao najdebilskije mesto na svetu. Misliš, najdebilnije? Najdebilnije mesto na svetu. Au, brate, ti si stvarno ono najdebilskije mesto na svetu. Ne, moj mozak je najdebilskije mesto. Gulu, gulu. Ono, moj mozak na testu. Ako me ti ne pronađeš, ti si najgluplji debel na svetu. WTF. Ili samo nemaš oči, ili si samo bio rođen bez oči. Jel me vidiš? Ne, ne vidim te. A sad? Ne, ne vidim te. A sad? Ne, ne vidim te. Ok, znači ovdje si. Hello! Hello! Ej, ej, ne smiješ da me pucaš. Hello! I ljudi, polako ćemo da završimo ovu epizodu, nadam... Zamisli da je to bila beba, samo ti kaže hello i ti upucaš sa tom puškom. Wow, I wish I could be that guy. E, čekaj, ajde jednom da, ajde par puta da tu upucam u glavu da kao pobedi, molim te. Nije. Molim te, hoću jednom barem da pobedim. Okej, ajde, bezman da pobedi, jer će trebati kao 37 put već. Mi ćemo da završimo video ovde, čao ljudi. Upucam u glavu nego što te ubijem, sa koliko to je, sa koliko je ovo. Zdravo ljudi, mi idemo, čao. Čao ljudi.